Pitali smo Nišlije kako komentarišu najavljeno poskupljenje struje. Kako reagujete na najavljeno poskupljenje struje od 2%? Strašno. Da li može sa tim da se izađe na kraj sa svim troškovima? Pa normalno, da li može. Primanja su mala, troškovi su previsoki, pogotovo za jug Srbije. Očekivano. Sve skupi pa i to. Šta da radimo? Koliko će se povećati troškovi? Da li je to uopšte izdrživo? Pa šta bi rekao? Sve drugo poskupljava i u regionu svude skupi, pa i kod nas, Boga mi mora, a odrazit će se na niži stavež, baš, što se kaže, uticat će na naš budžet. Nismo ni čuli, nismo ni razmišljali o tome, ali mislim da je mnogo, trenutno je mnogo. Kako se navodi u saopštenju Ministarstva rudarstva i energetike, to predstavlja usklađivanje cene samo za deo inflatornog kretanja. Dodaje se da je u pitanju do sada najniže povećanje cene struje koje će se na prosečnog potrošača odraziti mesečnim računom višim za 68 dinara. I pored toga, Srbija ostaje država sa ubedljivo najnižom cenom električne energije u Evropi, daleko ispod cena u regionu. Struja je kod nas jeftinija 19% nego u Makedoniji, 20% nego u Albaniji, 21% nego u Bosni i Hercegovini, 31% je niža cena nego u Crnoj Gori i 50% nego u Hrvatskoj, ističu u Ministarstvu energetike.